dobrodošli u još jednu epizodu od 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem. Mi smo ta emisija koja daje šansu mladim talentima. Yes. Dobro, ako svi gledate, gledajte, ali ne verujte šta pričaju. Pažnja, pažnja! Pažnja, pažnja! Da li je moguće da se ljudi gledaju da ne veruju šta pričamo? Stvarno? A to je dosta komplikovana situacija. Da li ima dokaza suprotno ovoj tvrdi? Pane, moj mozak je poparan. Da li može da se leže s Severinine pesme? Tako. Ja nisam merodan, ja sam veliki fan Severine. Pa ne, ja sam. Ne. Mislim da je... Gledajte 4,5 muškarca samo na Blic televiziji, gde humor nikada ne prestaje. Subotom od 21.30 samo na Blic televiziji.